On je prvi ne bez razloga, nego zato što je stvarno prvi u svemu. U samodisciplini, u uspesima i u onome što je nada se u ovom poslu jako bitno i važno, a to je pomogao je najvećem broju nas da budemo uspešni, srećni i zadovoljni. Robert Paušić, karijera 7-3. Ej, ovdje imaš ovaj Man Who Build America. Pa prvi deo mi pusti, kad budem ti rekao. Hvala. I pobednike. Stisni ga. Pa lepo. Da, lepo, nismo mnogo, možda jedno 10 minuta iskočili iz satnice, ali nadoknadit ćemo. Gde je muzika? Šta je muzika? Sta je muzika? drago mi je što smo u ovolikom broju se okupili. Ja nešto sam pokušao da se prebrojimo i negde preko 270 nas ima ovde, možda čak 275. Prošli put je bilo oko 220-30 možda. I nešto sam merkao, pravo da vam kažem, ovaj drugi deo sale. I odmerio sam da može to i 600 da bude. Znači, ako nema stolova, tamo još možda se nagura 300 i kusur stolica, tako da razmislite šta ćete raditi krajem januara. Sigurno ima tu mnogo novih koji me eventualno prvi put slušaju, tako da jako kratko samo da kažem da imam 48 godina, sam programer po struci i da se multilevel marketingom bavim 19 godina. Tako da ono što vam pričam o poslu, o tehnikama, o svemu, je nešto što sam prošao, uradio, iskusio, platio školu iz svog džepa, ne samo školu u smislu edukacije, nego i školu u smislu grešaka, uspona, padova i onda ovo ovde je neki rezultat svega toga, ali sve to treba da bude podloga za ono šta ćete čuti i savete koje ću vam dati, pa vi vidite da li ćete ih poslušati ili ne. Ja znam da sam ja slušao savete najuspešnijih ljudi tada kada sam počinio pre 19 godina. Mnogo sam čitao, mnogo sam predavanja slušao, a odavno sam već naučio da merim od koga šta slušam i da li je to veće ili manje težine. I nije svejedno ni u kojoj oblasti. Od jednih ću da slušam finansijske savjete, od drugih ću porodične, od trećih ću savjete iz multilevel marketinga, od četvrtih ću savjete o direktnoj prodaji, ali uvek morate da znate ko vam šta kaže, na osnovu čega vam kaže. Ovo što mi sada krećemo da radimo i ono što je pred nama, to je ostvarenje naših snova. Videli ste prave što mi je pokazivo kad smo u gepecima ćurke i kobasice donosili iz Mađarske. Čuli ste celu priču i istoriju, uopšte ideje multilevel marketinga udruženih sa klubom potrošača. I sada, odnosno tada, smo mi videli veličinu te ideje i sanjali smo jako velike snove. I znali smo da će tehnika, tehnologija kad tada se razvije, da se približi onome što mi mislimo da treba da bude, da bi se ti naši snovi realizovali. A onda umeđu vremenu se tehnika toliko razvila da su se naši snovi još povećali. Tako da još više smatramo da možemo da uradimo sa ovim tehnikama i rešenjima koje sada imamo. I evo sad smo se jako približili tome da je gotovo, tu je. Do sad je bilo, sad će, samo što nije, planiramo, razvijamo, pa i to što smo planirali i razvijali smo se pokajali što smo govorili da smo planirali da razvijali, pa neko drugi još neke stvari čuo i počeo raditi na tome, ali sada je to tu. Sada je to tu i sada to ima neku sasvim drugu težinu. Ja ću danas da vam malo samo prvo podlogu dam vezano za multilevel marketing i duplikaciju, jer to je bila prva ideja da o tome danas pričam. Kasnije se ispostavilo da danas treba da pričamo i o novom sistemu i onda sam ja dobio zadatak da vas u detalje upućujem. A posle toga ću vam dati, pokazat ću vam inserte iz jednog filma i preporučit ću vam da ga pogledate. Ako razumijete engleski, ja ću vam danas malo prevoditi, ali nemam prevodi. Ako neko negde nađe prevod ili ga ne mrzi pa prevede, onda javite i meni ili pošaljite i meni prevod. Jer hteo bih da preporučujem to mnogim ljudima koji se bave biznisom da uče iz toga.
Evo da krenemo. Šta ovo bi? Nešto, pravo da vam kažem, kao da mi nešto, aha, plan rada mi je pobegao ovde. Ne znam, nešto se ispomeralo tu, ali evo, ovo je plan današnjeg rada. Znači, prvo pričamo o duplikaciji kao osnovi biznisa i mnogi od vas možda mislite da znaju šta je duplikacija i da je sad to sve jasno. I ja sam isto upadao u tu grešku i mislio sam da kada kažem ljudima neke stvari, da onda oni to razumeju. I mislio sam da ako je meni jasno i sad na određeni način to iskomuniciram, da će to i drugima biti jasno, ali postoji onaj aha efekat, ono kada shvatite da sad stvarno razumete nešto. I dok ne dođete dotle da stvarno razumete šta je duplikacija, dotle razmislite još jednom, upitajte sebe još jednom da li ste dobro to razumeli, da li znate svaki aspekt toga. Pričat ćemo, znači, o novom sistemu, kalkulacije za duplikaciju, ja ću vam onako iz rukava sad istresti nekoliko, ali svako od vas neka pravi svoje i neka pravi primere koji njemu leže, koji njega motivišu. I kada to uradite, onda ćete vi biti najefikasniji što vi možete biti. I naravno, recite drugim ljudima da većinu stvari treba raditi po sistemu, šablonski, a ako već hoće da budu kreativni, onda tu i tamo ima po neka prilika za to i ovo je jedno od njih. I primer iz istorije će biti tu. Ok, sad samo se vratimo nazad malo ono što mi je pobeglo. Ok. Dobro je. Duplikacija. To je ono što sam ja razumeo kad sam imao 29 godina i počeo da radim multilevel marketing. Mnogi od vas su čuli tu priču. Ja sam ušao u multilevel marketing, programer sam po struci, zaljubljenik ili zaluđenik u računare i računarsku tehniku. Time sam se bavio od početka 80-ih godina, kad je ta tehnologija tek ulazila u našu zemlju, u bivšu Jugoslaviju. I mislio sam da ću se celog života time baviti i to me ispunjavalo u potpunosti i na kraju krajeva to je bila jedna atraktivna delatnost, jedna nova grana industrije koja je obećavala, gde je to toliko bilo novo da su ljudi iz razno raznih branši se prebacivali u programiranje. Ja sam bio prva generacija studenta na elektrotehničkom fakultetu koja je imala odsek za računarsku tehniku i informatiku. Čak nisam znao da to imam i kad sam dolazio da se upisujem na fakultet. Kad sam dolazio da se upisujem, onda su rekli kao ima ovaj odsek, rekao šta vam je to, uopšte nisam čuo, ja sam hteo da studiram, ne znam, elektroniku, pa kasnije da se usmerim na računare. On kaže, pa to se evo sledeće godine kreće, prva generacija toga, udžbenika nije bilo, mislim sve je bilo improvizacija, ali jednostavno nekad morate počinjati s nečim. Kada sam ušao u multilevel marketing, nisam ništa znao o marketingu, nisam znao ništa o komunikaciji, nisam pročitao ni jednu knjigu iz ovih oblasti. Imao sam svašta nešto mi u životu išlo, samo mi to nije išlo, to predavanje i taj lični kontakt. Ali sam tada razumeo da se multilevel marketing širi eksponencijalno, da se primenjuje princip poluge, da je to franšizni posao u kome dok ne naučim ja, dotle treba samo da učim od drugih i da moje poznanike usmeravam na sistem i da im kažem, ja još ne znam sve, ali ja učim, pa ako brže učiš i ti ćeš biti još bolji od mene i ajmo zajedno da slušamo, čitamo, idemo na prezentacije, seminare i tako dalje. Znači, to je taj princip duplikacije. Duplikacija ide u smeru da ako ja radim nešto ispravno i imam rezultate dobre, onda se nadam da će me neko drugi kopirati. Ako ja radim pogrešno i nemam rezultate, onda po pravilu me svi kopiraju odmah. I ja sam se dugo pitao zašto je to tako i onda jedan saradnik, tamo negde početkom 2001. druge godine, rekao, kaže, znate kad vidite neki papir na ulici i zar nije lakše proći i šutnuti ga u stranu, nego podići ga i odneti, baciti u smeće. Neispravno je uvek lakše raditi. I zato, kada shvatite i prihvatite princip duplikacije, onda jako treba da se trudite da ne pravite greške. Jer ako ispravno radite,
možete samo da se nadate da će i drugi ispravno da rade. Ako neispravno radite, skoro je sigurno da će svi da vas kopiraju i da rade kao vi. To je suština duplikacije. Znači, mi uvodimo neke ljude u posao, oni uvode neke druge ljude, ali kako će oni uvesti? Pa tako kako ga ja naučim. Moram mu pomoći u početku. A onda moram mog saradnika naučiti da on nauči svog saradnika, tome istom, da ga uči kako da uvodi druge ljude i da ga uči kako da obučava druge ljude. To je taj princip poluge iz fizike. To je ono što olakšava posao. Osnovni koraci su franšiza. Ja znam da mnogo ljudi ne radi ove korake. Ja znam da i ja nisam radio sve korake brzo. Ono što često naglašavam jeste da iako sam pravio greške, iako sam sa zadrškom prihvatao neke principe, obično je ta zadrška bila mesec, dva, tri. Ono što vidim kod ljudi kao grešku je da su njihove zadrške godinu, dve, tri i vidim da imaju neke stvari koje nikako ne mogu da slome kod sebe. Bila je jedna stvar koju su tada preporučivali pre 19 godina, pred kućnu grupnu prezentaciju, pošto je to bila apsolutna osnova tada, je trebalo u tačno onoliko sati ukoliko ste dogovorili, zaključati vrata stana i nalepiti nalepnicu sastanak je počeo, nazovi me sutra. I tu jednu stvar ja nikako nisam mogao da nateram sebe da uradim. Sa 155 objašnjenja, jer svi mi kada ne radimo nešto od ovoga, mi imamo neka objašnjenja zašto to ne radimo. Kad ne uzimaju ljudi preporuke, onda on kaže, pa što da mu uzmem preporuke, možda će sutra biti saradnik i onda ja moram da objašnjam zašto da uzima preporuke i tako dalje. Ja sam onda rekao, slušaj, sve je to okej, ali to ne može u zemlji Srbiji napraviti. Mislim, tu ono, kasni se i kako će svojim prijateljima i šta će mi sutra reći i tako dalje. Ali na svakom predavanju gde sam ja to čuo, a nisam malo puta čuo, ja sam to što uočim da ne radim po sistemu zapisao još jednom i sve više i više puta podvlačio, zaokruživao, crtao, ne znam ja, smajlije obrnute i tako dalje. Znači, bio sam svestan važnosti franšize i bio sam svestan da sa svakom tačkom koju ne ispoštujem, sa svakom greškom koju napravim, ja dovodim u opasnost moj biznis, moju budućnost i budućnost moje porodice, moje dece i svega ostalog. E, to sam imao sa 29 godina. I zato moj put i razvoj do jednog prilično dobrog MLM-aša je trajao možda godinu, godinu i po dana. I to se tačno poklopilo sa, recimo, izjavom Roberta Ankase iz Indonezije, jednog vrlo uspešnog dijamanta iz Envea, koji je rekao da negde oko godinu i po do dve treba rada, učenja, iskustva, prakse, ustajanja, padanja, da se izgradi dijamantski um. A kada se izgradi dijamantski um, sve ostalo je samo tehnika kad će da prihodi porastu na taj nivo. Razmislite malo o tome, razmislite o svemu o ovome, šta radite, šta ne radite i da li razumete da je važno, da je ovo olakšanje, da je to provereni sistem i da je to osnova duplikacije. To je osnova kopiranja. Znači, ti učiš svog saradnika kako da uči svog saradnika da sponzoriše svog saradnika, odnosno kako da uključi svog saradnika. I negde kada uđete u treću, četvrtu dubinu i prenesete ono što treba da prenesete, onda ste završili posao s tim što, naravno, sve je to kompleksno. MLM je vezan za život i onda u životu 100 problema, 100 izazova i posle izvesnog vremena morate postati vrlo vešti u svemu tome i onda dolaze rezultati. Mit o rođenom trgovcu ne postoji. Molim vas, ako ne volite prodaju, ja pre 19 godina sam govorio da ja ne volim prodaju i da je baš super što radim multilevel marketing zato što nikome ništa ne prodajem. I kasnije, godinu i po dana kasnije sam počeo se bavim direktnom prodajom, e onda sam definitivno morao da kažem, e sad prodajem, ali sam tek tad shvatio da sam i sve vreme ranije prodavao, ali ne praškove i paste za zube, nego biznis, poslovnu mogućnost sam prodavao. Shvatio sam da je sve u životu prodaja.
Prošli put je ovde Bogoju pričao o jednoj tehnici zaključenja prodaje i posle toga sam dobio komentare, jao, šta je to Bogoljub tu pričao, kako da tražim odluku odmah istog dana. To što me Bogoljub pričao je vrlo upotrebljiva i dobra tehnika direktne prodaje. Ne može svako da je koristi i ne može kod svakoga da je koristi. I ja sam tu tehniku pročitao tada kad sam se bavio direktnom prodajom i naterao sebe da par puta je primenim i svaki put je bilo uspešno. Znači svaki put je bilo uspešno, ali nisam svaki put to primenjivao i nisam to nešto mnogo ljudima objašnjavao i pričao, ali razmislite, ako dobijete neki dobar savet ovde sa Bine, u multilevel marketingu postoji jedno pravilo, a to je sve što čujete na Bini treba sa svojom instruktorskom linijom da prodiskutujete da li da prihvatimo ili da ne prihvatimo. I nema ljutnje. Nema, jao šta je on to rekao, čuj. Znači on je to rekao, ajde razmislimo, prihvatimo, ne prihvatimo, ako to nama u našoj strategiji odgovara, dobro, ako ne, nikom ništa. Nema ljutnje. I pre 19 godina kad sam počeo da učim MLM sam čuo vrlo često od predavača, sve ovo što vam pričam, provedite sa vašim instruktorima. I to je opet bila osnova duplikacije. I to je jedna stvar koja je se kopira kako treba ili se ne kopira. Model 33 je takođe osnov duplikacije ovde, a sada će sa ovim novinama koje uvodimo, on biti fenomenalan. Znači, on će biti jedini logičan izbor, ako neko hoće ozbiljno da radi. Ne mora odmah da startuje sa biznis modelom, ali sam siguran da će svim aktivnim saradnicima biti cilj da što pre svoj biznis model naprave. Vidjet ćete zbog čega. Da preskočimo sad ovo i sad krećemo polako sa ovim novinama. Ja sam ovde sad prekopirao tekst koji smo sastavili nakon prečišćavanja, usaglašavanja, obrade svih naših ideja i to je u principu sada to kad će početi da se primenjuje, čim se tehnički uslovi stvore i čim ih mi stvorimo, gledat ćemo što pre. Neki plan je 15. januar. Ako nam proizvođači hardvera možda probiju rok, možemo da ga probijemo malo, ali ne verujem da će više od 5 dana se probiti ako se probije. Ili ako sa programom budemo imali nekih problema ili nejasnoće ili ne znam nija čega, pa se probije 5 dana, ne verujem da će biti više od toga. Ali da znate, polovina januara u pitanju. Ono što je suštinski novo sad u ovom sistemu jeste da sprovodimo našu ideju koju smo još pre 2-3 godine razgovarali i razmatrali, a to je da obezbedimo štednju kod našeg sistema kojeg mi svakako gradimo, mi partnerske firme svakako ugovaramo, mi sa njima pregovaramo, radimo, knjižimo, naplaćujemo popuste i tako dalje. Znači sve jedno nam je da li naplaćujemo za jednog ili za 100 ili za 1000 saradnika koji je potrošen kod te partnerske firme. Mi smo smislili da pošto znamo da preko 90% ljudi ne voli MLM i neće da čuje za MLM i neće da radi nešto dodatno zadovoljno svojim poslovima, mi smo odlučili da ponudimo i tim ljudima opciju da štede od svakodnevne potrošnje. A znamo da će oni biti zainteresovani za to. Kako znamo? Pa zato što smo preduzetnici i zato što pratimo šta se dešava u svetu. Ja ću vam kasnije pokazati neke cifre vezane za payback sistem u Nemačkoj, ali smo videli da tamo za 13-14 godina jako veliki broj ljudi je počelo koristiti njihove lojaliti kartice. Jako veliki promet se napravio u partnerskim firmama, a oni samo 1% otprilike od prometa daju nazad potrošačima kao povrat, ostalo ne znam koliko naplate firmama, ali zadržavaju za sebe. I kada su mogli oni, bez ikakvog MLM-a, bez ikakvih ovakvih tehničkih stvari koje mi imamo da razviju za 14 godina takav promet, onda sam siguran da mi možemo to isto da uradimo za najmanje 3 puta manje vremena. Mi odmah u startu sada treba da podelimo ljude na lojalne potrošače i na saradnike. I vi u glavi treba da se pripremite na to, čak sve ove stare poznanike, prijatelje ili preporuke koje ste do sada obišli i nisu hteli da rade posao, vi treba ponovo da porazgovarate s njima i da kažete sada će po korišćenju sistema biti lakše i sada razmisli o tome zašto ne bi 1,5, 2, 5, 10, 22% štedeo od raznih stvari koje inače trošiš.
Siguran sam da će ljudi hteti jer imamo manje para nego u Nemačkoj, a tamo hoće i za 1% da se bore i da vade svoju karticu. E sad je razmišljanje o tome da im damo tu šansu. Znači, lojalni potrošači ne učestvuju u građenju mreže, nemaju pravo na zaradu, samo dobijaju direktan cashback ili povrat novca od svake kupovine u iznosu od 50% popusta kojeg dobijemo od firme partnera. S tim što to tim sad lojalnim potrošačima ne treba govoriti da sad 50% dobijaju, a mi 50%, nego proverite sa njim da li hoće da radi biznis, možda mu neku uvodnu priču o MLM-u kažete, ako on neće da radi MLM uopšte, onda ne pričate ostalo, nego pričate samo o tome imaš popuste. Recimo, kod NIS-a, znamo, mi imamo 3%, oni će imati 1,5%. Mi ćemo kod NIS-a uskoro imati 4%, oni će imati 2% i to je to za njih što je bitno. U Maxiju će imati 3%, u Tehnomaniji će imati 4%, u Telekomu, ako budemo uspeli to da ubacimo u njihov loyalty sistem, onda će imati 22,5% i tako dalje. Znači, oni će imati određene popuste, ali za vas dajem informaciju sada da je 50% popusta njima direktno, a 50% ostaje našoj firmi i to se raspoređuje kako? 1% od tih 10, ako je recimo 10% na partijska firma, 1% ostaje firmi, a kada se računa akumulacije skupi za jedno PP, onda dobije karijernu zaradu kao bonus, a to ćete vidjeti tačno kako to izgleda. Instruktor dobija poziciju u prvoj TK, znači da znate da onaj koji je prodao karticu, akumulacija, višak popusta koji se stvori, ide vama na račun akumulacije. Šta se to sad dešava onda sa vašim biznis modelom? Šta se dešava s vašim biznis modelom kada akumulacija počinje takvom brzinom da dolazi? Ako imate 100 vaših potrošača, ako imate 1000, pazite, bit će neko ko dobro prodaje kartice, čućete kakvi su uslovi, neko će imati 1000 ličnih potrošača. Koliko ćete vi imati mesečno PP-ova od toga? Koliko će vam trebati da od vašeg biznis modela napravite 16.500 € zaradu? Razmislite malo o tome. Znači, ide višak popusta u prvu trgovačku kategoriju. Ako se lojalni potrošač pre postavljanja PP-ova predomisli i odluči da pređe graditelje mreže uplatom 3 PP-a, onda ako mu zemlja nalaz dobije on kao direktan cashback i postaje saradnik. To tačno kako će ići, to ćemo još da definišemo vremenom, ali u svakom slučaju, ja ne znam, ja lično mislim, ako ste vi s njim već jednom porazgovarali i neće da se prebaci u saradnički status i ako posle prvih proverenih kupovina i vidi da mu ide i da je ok, ako još jednom se nađete neće, mislim da neće biti ni ove varijante da ga nešto kasnije mnogo cimate. Primjer, ako imamo 10% popusta, onda 5% dobija taj lojalni potrošač, 1% dobija SCN, 4% ide u akumulaciju. Ako imamo 6% popusta, onda 3% dobija lojalni potrošač kao cashback, 1% SCN, 2% ide u akumulaciju i tako dalje. Aktivni saradnici, graditelji mreže. Uslov je da uplate makar jedan avans za buduću potrošnju. Plan isplate za aktivne graditelje se malo menja. Znači, do sada je bilo da 4 puta po 0,5% ide kao zarada u 4 visine instruktora, odnosno svaki graditelj mreže ima po 0,5% iz potrošnje svojih 4 dubine u mreži. Sada se to menja tako što iz 3. i 4. dubine ide po 1% umjesto do sadašnjih 0,5, ali sa uslovom za zaradu od 3. dubine lično mora saradnik da ima 50 € potrošnju u prethodnom mjesecu kod firmi partnera, a za zaradu iz 4. dubine treba da ima potrošnju od 100 € kod firmi partnera u prethodnom mjesecu. Znači, ranije je raspodela išlo ovako, 10%, 6% je išlo na račun akumulacije, sada ćete to što ide na račun akumulacije dobijati kao cashback, jer svi imate avanse uplaćene u firmu, znači dobijat ćete kao cashback na privremeni račun i možete raditi s njima šta hoćete, možete podići skinuti na banku vašu, ne mora se na to plaćati porez, jer to su vaše pare, kapare, koje vam sad deo po deo vraćamo nazad. Znači, taj deo će biti drastično olakšan, taj deo će omogućiti sada da svi oni vaši saradnici koji su do sada imali uplaćene kapare, a nisu ih koristili, im je komplikovan sistem korišćenja bio preko online vouchera i preko interneta, sada će lakše dolaziti do povrata tih svojih sredstava, naravno PP-ovi im ostaju koje su ranije već dobili. E sada,
Tu je sad onaj 1% koji je ranije išao vama kao povrat novca, postao deplasiran. Imate 6%, sad da li je 6 ili 7, baš koga briga. I onda smo mi smislili da taj 1% se podeli na treću i četvrtu dubinu, jer opet multiplikacijom vi u trećoj i četvrtoj dubini imate ozbiljnije brojeve ljudi, ozbiljnije cifre za povrat. I to je velika motivacija. Pazite, to kad nacrtate onaj slajd, ja nisam sad uzao taj slajd koji ste već prikazivali, Frale prošlo pokazivao i Peđa mi bio poslao, ali nisam ga sad uzeo, ali on je stvarno velika motivacija. I sada, s obzirom da imamo dosta partijskih firmi, mi možemo ljudima reći, slušajte, imate uslov pod kojim dobijate treću i četvrtu dubinu. Neko će reći, s kojim pravom mi sad uslovljamo ljude? Ne. Oni dobijaju bonus ako urade nešto. Kao kada kupujete negde nešto i ako kupite više komada, onda dobijete veći popust. Kupite 10 puta više komada, onda dobijete opet veći popust od tog nekog. To niko ne može da vas ograniči, niti da sad nama nešto zameri što mi nekog tu uslovljavamo. Ne. Ti si ušao kao lojalni potrošač i kao graditelj mreže u ovaj posao i sviđa ti se posao i hoćeš da ga razviješ i preporučaš ga drugima, pa izvoli potroši 50 ili 100 evra kod partnerskih firmi da bi dobio 1000 ili 10.000 evra iz treće četvrte dubine ako ti baš teško, onda razmisli šta si uopšte uradio do sada. Dobro, znači sada ide ovako, dve dubine po 0,5%, dve dubine po 1%, to je ukupno 3%, 1% ostaje SNET-u, ono ostatak, znate, ide u akumulaciju. Takođe, ovi lojalni potrošači, oni će dobijati, znači, taj bonus koji je predviđen za njih odmah, čim mi naplatimo od partnerskih firmi, oni će dobijati te svoje pare i to na kartice. Međutim, treba nagraditi onoga ko sad više kupuje, duže kupuje. I onda smo mi smislili da na svakih 50 eura ušteđenih on dobije još 5 eura. Kako ćemo to da nazovemo, tačno to ćemo da vidimo, ali ti potrošači, lojalni potrošači, što duže troše, osim onog što inače dobijaju, dobijat će još nešto plus. E sad, naravno, to od nekud mora da ode, znači negde moramo da skrešemo, da bismo mogli njima to da isplatimo. Od tih PP-ova koji se dobiju iz akumulacije, od toga neće ići onaj karijerni bonus koji je išao po mreži. I otprilike je to onda. Znači da znate da to što neće ići taj karijerni bonus, to je zato što hoćemo da nagradimo sad te potrošače još dodatno, da ako kontinuirano kupuju kod nas, da dobiju još po nešto, jer praksa je pokazala da to potrošači vole. Znači, osim trenutnog popusta, da im se i neki bodovi skupljaju i da dobiju još nešto plus na to. Trošenje avansa sam već objasnio, onda dolazimo do možda najatraktivnijeg dela ovog plana sada. Plan nagrađivanja za prodaju kartica. To da sad imamo kartice, to je nešto sad potpuno novo. Predloga kartica košta bruto 10 evra, to je zapravo 8 evra plus PDV, kod nas je to 9,6, kod nekog će biti možda i 10, kod nekog će biti, kod Mađara će biti i više ako dođe u ove kartice i tako dalje, da su tamo 27% PDV. Uglavnom, karticu može da prodaje svaki saradnik, naravno on mora imati bar jedno PP i završio jednodnevnu obuku koja će oko 20 eura da košta. Dodatno bismo delili još po 1 euro iz 4 dubine saradnika od prodatih kartica po sledećim uslovima. Za prvu dubinu saradnik mora imati u prethodnom mesecu lično prodatih najmanje 5 kartica. Za drugu dubinu da dobijate po 1 euro od svake prodate kartice koje vaši saradnici iz druge dubine prodaju, vi treba da imate u prethodnom mesecu 10 kartica lično prodatih, a taj uslov prestaje da važi kada vi ukupno prodate 100 kartica lično. Je li to mnogo? 100 kartica po 10 eura, 100 potrošača po 10 eura. Stvarno razmislite malo da li je to mnogo. Ja mislim da nije. Mi ćemo vas naučiti kako ste prodali, imat ćete posebnu prezentaciju za to, pripremit ćemo vas sa posebnim prigovorima koje ćete dobijati od potrošača, naučit ćemo vas, ali slušajte, to su sve dodatni bonusi, to su sve plusevi ako se i vi potrudite, ako vi date svoj deo i svoj doprinos ovom celom sistemu.
Znači, nismo hteli da damo nikakav uslov zbog kojeg bi neko sad tu nas nešto kritikovao, pa što ste ovoliko mnogo, pa to za naše uslove nije normalno i tako dalje. A s druge strane, ako ne damo neki uslov, onda imamo negativne efekte, imamo ljude koji ne koriste sistem, imamo ljude koji preporučuju nešto, a sami to ne rade, imamo ljude koji ne znaju kako se u praksi to radi, a kao treba da obučava svoje saradnike i tako dalje. E sad, od treće i od četvrte dubine, osim prethodnog uslova da mora imati prodavnik lično kartica, da bi dobijao iz treće i četvrte dubine saradnika po 1 euro od svake kartice, vi morate imati VIP karticu, a da biste imali VIP karticu, treba vam biznis model. E sad vi razmislite koliko postaje aktuelan biznis model. Naravno, u početku neko kaže, pa dobro, šta sad prodamo kartice, te kartice važe 2 godine, te shopping kartice za potrošače, ove zlatne i VIP kartice, odnosno biznis i VIP kartice će trajati 3 godine. Ali 2 godine traju i vi sad kažete, dobro, hajde sad kada mi prodamo sve te kartice, ne znam, pokrijemo, prodamo 1 milion kartica u Srbiji, ili 2 miliona kartica, ili 5 miliona kartica u Srbiji prodamo, i ne znam nija koliko u Bosni i Hercegovini, Makedoniji i tako dalje, šta posle? Pa posle imate potrošnju. Posle imate potrošnju, imate od njihove potrošnje, od njihove akumulacije, non stop PP-ove, a PP-ovi se uveličavaju za 10 puta kada se popune. Znači, to je ta korist koju imate, to je ta korist koju treba da vidite u brojkama, u rezultatima ispred sebe, a ta korist dolazi iz potrošnje svega što svaki čovjek svakog dana svakako troši. Ako neki saradnik nema zadovoljen uslov, zarada koja bi išla njemu ide prvom sledećem iznad koji ima zadovoljen uslov. To se zove kompresija. I to pozitivna kompresija i to je motivacija za one ljude koji rade. Znači, neće neko reći, je, firma nam ukinula pa neće da nam isplati. Ne. Isplati firma, ali ne tebi koji nisi radio, nego onom iznad tebe koji je zadovoljio. I to je opet mehanizam koji gura napred posao. Prvog mjeseca svi dobiju SMS sa porukom koliko su zaradili para i koliko su eventualno izgubili zato što nisu bili kvalifikovani. E sad pravite neke računice. Pravite računice. Znači, uvedem 10 saradnika i oni uvedu po 10 saradnika i ja ih naučim da oni prodaju po 10 kartica mesečno. I onda imate 100 kartica od prve dubine, pa 1000 kartica iz druge dubine. Pa ako oni to urade u trećoj, u četvrtoj dubini, imate 10.000 kartica iz treće dubine i 100.000 kartica iz četvrte dubine. Pa nemoj napraviti onda uslov koji treba da napraviš. Ajde, nemoj napraviti onda uslov koji treba da napraviš, nek ti to bude sad prepreka da dobiješ od 100.000 kartica po 1 euro, jel? Dobro, kartice će postojati 3 oblika, shopping, business, VIP. Shopping kartice su namenjene samo potrošačima i nisu personalizovane, nego imaju samo broj kartice koji će se povezati sa ID brojem preko aktivacije, preko interneta. Kartice imaju važnost 2 godine, ove imaju 3 i business će koštati 15 evra, a VIP će koštati 20 evra sa PDV-om i rok važnje je 5 godina, ja sam tu stavio predlog 5 godina da traje. A Frale je rekao da beskonačno, vidit ćemo, ajde, dogovorit ćemo nešto. Uslov za VIP karticu je, naravno, biznis model 33. Kada neko proda nepersonalizovanu karticu potrošaču, onda je mora aktivirati preko interneta, uneti ostale podatke potrošača i broj kartice koja treba se dodati tom ID broju. Što se tiče VIP kartica, kada saradnik pređe karijeru 4, počinje da dobija VIP kartice sa zvezdicama u zavisnosti od karijere. Jedan od prigovora koji sam već čuo je zašto moraju kartice da koštaju toliko. Treba odgovoriti ljudima da i u bankama kartice koštaju otprilike toliko, a ne vraćaju vam pare, dobar deo ode na marketing. Također treba da znate da ne košta, ako neko sad baš zna koliko koštaju takve kartice sa čipovima u proizvodnji i ako znaju i koliko košta štampa na njih i tako dalje, i kaže pa to je opet jeftinije. Pa jeste, ali ne plaća on karticu, on plaća sistem. Razumete, on ne plaća karticu, on plaća sistem i onda treba da objasnite ljudima da on sa nekoliko kupovina ozbiljnijih, on vraća uložen novac, a onda 2 godine samo štedi. Znači, za mene to što košta ta kartica koliko košta nije neka prepreka i nije neka velika razlika
koliko brzo će se širiti ovaj sistem i da li će se širiti sporije možda od payback sistema gde su bile besplatne kartice. Ja tvrdim da će se širiti brže. Zašto? Zato što payback sistem niko nije reklamirao, nego su delili flajere, letke, samo pa ko hoće, hoće i ko neće, rodilo mu cveće, jel? Dobro. Neophodna promjena kompenzacijnog plana. Znači, imam jednu tačku od svih ovih koja će možda sad nekog da namrgodi, ali ona ima svoje opravdanje. Naime, vi znate da naš plan nagrađivanja u prvoj trgovačkoj kategoriji u proseku vraća 85% u mrežu, a 15% ostane firme. Međutim, ne znam da li ste slušali moja predavanja kad sam vam rekao da u idealnom slučaju kad se redom ređaju ili tako da baš pravite sebi gde god možete provizije, da u tom slučaju naša prva trgovačka kategorija vraća 98% u mrežu. Ste vi slušali to nekada? E sada sa ogromnom produkcijom PP-ova, slaganje binarki postaje idealno. I nema dovoljno para firme, sad naročito u početku, u zaletu, da sad može da se pokriva iz onih 2% što ostaje firmi. Tako da će u buduće provizije na 2,2 i 4,4 na svakom PP-u da prave neaktivnu proviziju, znači on će napraviti proviziju u back office-u. Vidite, ste radili 10 i 15 eura, ali ćete to dobiti tek kad stigne do 8,8. Taj PP, onda ćete dobiti i onih 10, i onih 15, i 20 euro koliko vam sleduje. Znači, to je samo privremena jedna zadrška, mora da nastane, još jednom ponavljam, vi ćete sada dobiti ogromno oruđe, ogroman alat, mi imamo potpuno nenormalan kompenzacioni plan po tome koliko mnogo vraća u mrežu, i onda je ovo jedina stvar koja je restriktivna u nekom smislu. Web kancelariju ćemo napraviti uprošćenu za potrošače, tu treba da imaju samo svoj privremeni račun da se vidi ulazi i izlazi stanje, račun akumulacije, ali poenima i tako dalje. I u ovoj web konferenciji i pre ulaska treba da bude reklame za firme, partnere, akcije, slično. Moramo imati jako efikasan pretraživač prijemnih mjesta sa Google mapom i tako dalje. Znači, to je ono što je planirano. Sad samo da radim ovde nazad još. Pazite, imam i jednu jako pozitivnu vez za vas, samo ne znam kako mi je ispala sad kad sam stavljao slajdove. Ono što je mučilo sad neke ljude jeste što smo imali nekad neke akcije pa smo nakupili mnogo bodova, pa kad u ovoj našoj najhumanijoj karijeri svakog 181. dana se po najstariji dan briše, e to ih je mučilo. I onda smo mi razmišljali kako da pomognemo tu ljudima i kako da sada, eto, zbog ove gorke pilule im damo jednu slatku pilulu, i mi smo odlučili da produžimo karijeru na 360 dana. Tako da... Tako da, znači, 361. dana se briše prvi dan, 362. dana se briše drugi dan i tako dalje. Tako da će vam onda biti olakšeno i napredovanje u karijeri. Ovo neće u svim zemljama važiti, da znate, znači, svaka zemlja treba se izjasniti, ali evo, Srbija važi. Ok. Evo ovde su neki podaci o payback kompaniji, neki dan sam poslao nekolicini naših ovde menadžera. Pogledajte, počeli su da rade u Nemačkoj 2000. godine, u Poljskoj 2009. u Indiji 2011. u Meksiku 2012. u Italiji 2014. godine. I sad kaže neke samo cifre. Aktivnih kartica na tržištu 25 miliona. Partnera, offline, online i mobil više od 620, ne znam, to nešto, možda miliona, nemam pojma. Ranking, znači payback je treća kartica, treća po popularnosti u novčanicima Nemaca. Godišnja prodaja generisana karticama je 16 milijardi eura. Skupljeni poeni ukupno 180 miliona eura 2013. godine. Procenat tih poena koje su unovčili je 96%. Znači, razmislite o tome, ako ovoliko ljudi koristi jednu karticu koja nije MLM kartica i koja vraća oko 1% od onog što se potroši kod partnerskih firmi, šta vi stvarno mislite koliko možda se proda kartica koja vraćaju 2, 3, 5 i 22%? Razmislite malo o tome. Znači, šta rade naši čitači? Oni kreiraju elektronske vaučere, registruju kupovine potrošača i vrši se dopuna naše kartice cashom
ili karticom ili čime god kod partnerskih firmi. Neće moći karticom platnom, zato što tu je onda skuplja dara nego mera, jer banka njima uzme 2%, a mi im damo pola posto za dopunu kartice i neće hteti da rade, ali cashom možete da dopunjavate karticu. Mislim da ova funkcionalnost je jedna od najvažnijih funkcionalnosti. Prvo, odnosno druga, se podrazumevala. Druga se podrazumevala da treba da sa nečim automatski, brzo, efikasno registrujemo kupovine. Prva je nešto što mnogi od vas će pasti u iskušenje da kažu da je to plaćanje našom karticom. Ne smete to da kažete. To je kreiranje elektronskih vouchera. Zato što kažete plaćanjem, imat ćete problema. Imat ćemo mi problema s Narodnom bankom. Znači, ne smete zvati. Mi u glavi možda mislite, aha, idem da platim svojom karticom, ali ne smete tako da zovete. Razumete? I odmah imamo problem. Ne smemo ništa da komuniciramo s ljudima i da kažemo što nije u skladu sa zakonom. Znači, a formalno i jeste to kreiranje elektronskih vouchera. Mi smo i do sada kreirali preko back office-a, preko interneta elektronske vouchere i mi onda prebacimo toj firmi pare. To se isto sad radi samo sa jednim čitačem kartica, a kartica vam služi za identifikaciju. Do sada ste morali na internetu da se registrujete da korisničko ime i lozinka, a sad morate karticu da prinesete čitaču i to je to. Mnogo važna stvar zaista je što u jednom momentu Felix je napravio lapsus, rekao je da je sa ovakvom karticom napravljena nedavno prva kupovina u Bosni i Hercegovini. Mislio na PayPass kartice, na Mastercard PayPass kartice, u smislu da bezkontaktna tehnologija je potpuno nova, recimo u Bosni, a i kod nas, šta, ne u svetu. Koliko je stara tehnologija PayPass? Mislim, 2 godine, 3, koliko ima? Nema više sigurno. U Srbiji nema više od godinu i po dana. Znači, mnogo je sveža tehnologija, da neko ne pomisli da u Bosni već imamo naše čitače, nemamo. Ok, znači, kreiranje e-vouchera i dopuna. Dopuna je ona velika stvar. U Rumuniji, gde mi sad prvi u svetu imamo Mastercard karticu SCNet, osim što je to jako dobar proizvod, osim što je ta kartica povoljnija i jeftinija od bilo koje druge platne kartice u Rumuniji, velike plus je što se u Rumuniji ta kartica može na 20.000 mesta dopunjavati. Na svakom kiosku gde može telefon, mobil da se dopuni, vi možete dopuniti SCNet karticu. Na svakom aparatu koji, osim skidanja para, može da se hrani parama, vi možete dopuniti našu karticu. I to sa vrlo povoljnim uslovima. Znači, ta SCNet Mastercard kartica koja u Rumuniji funkcioniše potpuno funkcionalno i od 15. januara će masno da se izdaje i da se distribuira, to je zbog te mogućnosti dopune mnogo konkurentnije nego bilo šta drugo i to apsolutno niko osim nas nema. I sada da vam pokažem, ovo sam obećao malo iz istorije, znači film ljudi koji su... Aha, može. Ljudi koji su izgradili Ameriku, ja sam to gledao pre, ne znam, ja godinu, dve dana, ceo serijal, 4 filma po sati po vremenu imate. Ko hoće, nek se javi pa da pokušamo da prebacimo nekom ko ima računare, ovde 17 gigabajta su ta 4 filma. I pazite, to je čitava istorija kako su to veliki ljudi pravili ono što su pravili, znači 5,5 minuta pa zaustavi. I pokušaj zvuk da daš ako može, pošto ovo je na engleskom je i onda treba da vam malo prevodim u početku, ali sačekaj samo malo, kad stigneš dotle. Zašto? Zato što ću vam svoje napraviti uvod da biste posle razmislili da vidite gde se vi danas nalazite. I u životu, kao preduzetnici, kao ljudi i od vaših današnjih odluka koliko zavisi vaša budućnost i budućnost vaše porodice u pozitivnom smislu. Ili ide, ili da uzmemo drugi računar. Ako ne ide tvoj, onda hoćeš da staviš na moj. Ok, znači, šta je suština? U ovom serijalu filmova opisano je šta se dešavalo tamo 1800. godina u Americi, kada je nekako kapitalizam uzeo zalet i kada nekako američka istorija, odnosno industrija, ekonomija je napravila današnju jednu od najjačih ekonomija na svetu. Samo ga vratim malo nazad, 55, aha, dobro. Još malo, možda na 5 minuta, 5,5, aha, e tu, negde, 5 minuta može, stani samo. I u ovom serijalu filmova su prvo mnogo današnjih uspešnih biznismena pitali da prokomentarišu malo te događaja, a filmovi su obradili živote
Korenju sa Vanderbilta, jednog od najbogatijih ljudi tog vremena koji se obogatio od transporta, zatim Rockefellera koji se obogatio od nafte, onda recimo spominje se Tom Scott koji isto imao železnicu, Andrew Carnegie naravno čeličane, posle toga JP Morgan, Henry Ford i tako dalje, znači sada ne nabrajamo ostalo, ali njihovi životi su sada tu proučeni i ima nekoliko momenata koji su mnogo važni i mislim mnogo rečenica ćete odavde zapamtiti i iskoristiti ako budete gledali, ali ove koje ću vam danas pokazati su direktno vezane za vas i za nas i za ovaj trenutak i za ovaj prelom, za ovaj zaokret u industriji u budućnosti koji treba da se desi. Cornelius Vanderbilt je krenuo, mislim, kao lučki radnik, pa je, ne znam, nije nešto malo uzeo ušteđevinu, kupio jedan brod, pa je onda kupio sve više brodova i tako dalje, i posle 40 godina je napravio, znači bio jedan, već tada jedan od najbogatijih ljudi na svetu, ali je napravio imperiju, 40 godina. To je ono što vam ja stalno govorim kad vam kažem da multi-level marketing je najbrži biznis zapravo, najdinamičniji biznis i nigde drugde vi nemate takve mogućnosti kao ovde, osim baš slučajno da vam nešto krene sad sa internetom i ostalo, ali znamo da i od toga, kad se od toga neko obogati, to su vrlo retki ljudi kad čujemo da neko napisao neki program, pa ne znam, ja svidio se ljudima, pa napravio bum sa time. E onda, ajde da vidimo samo sad ovaj početak, kako to ide, jer se čuje zvuk? Ne čuje se zvuk, ne može... Pa dobro, ali titul nekad nestane. Računao sam na zvuk, nema veze, ajde pokušat ćemo sada bez zvuka. Kaže, bio je čvrst momak, znači to je bilo divlji zapad, kaže, ili jesi ili nisi, i bilo je mnogo i fizičkih obračuna i borbe i konkurencija i tako dalje. Ali si sigurno da ne može da se osposobi, daj pusti kod mene, molim? Molim? Aha, pa daj, uzmi ovaj Windowsov standardni player. Uzmi, pošto ugrađeni su titlovi, probaj njegov standardni player. Idi others. Ne, idi others. Možda će tipo other programs. Otvori. Neće da otvori ništa. Uzmi moj računar onda, mislim, ili tvoj računar, nešto uradi. Znači, zato što znam da titlovi preskaču malo, nešto nisu ni oni usaglašeni. I onda se vraćamo na zvuk. Znači, ovaj početni moment njegovog rada jeste da je on počeo da razvija, znači uzeo prvo jedan brod, pa više brodova, i onda je on uvideo taj razvoj industrije i potrebu za transportom roba u to doba. I naravno, radio, borio se, povećavao svoje kapacitete i tako dalje, i napravio je dobru stvar. E sad, posle 40 godina je on imao najjaču, najveću flotu brodova za transport i rečni i prekookeanski i tako dalje. I onda se počela graditi železnička pruga koja spaja istok i zapad u Americi. Znate kolike su to razdaljine i tako dalje. Jel ide sada možda? Evo ga. E, ajde pusti sad taj deo, tamo da čuju malo i vide ljudi. That's the way they looked at business. It was the wild, wild west, and by hook or crook, it was just win or lose, and the best win. Znači, najbolji pobeđuje i bio je zaista divlji zapad. He was a tough guy. On je bio čvrst čovjek. Kaže, bio je čvrst čovjek i često ulazi u sukobe i kaže, on osvešćavao protivnike, a ta njegova tvrdoća i karakter su i kasnije često bili prisutni kod njega. Znači, od jednog broda imao je čitavu flotu i pokrivao je sada već svaki ugao zemlje. Znači, postao je sinonim za prevoz brodom, da su ga zvali Komodore. Znači, prepoznao je tada da ono što je bitno je prevoz robe.
I smatrao da tu treba da postoji infrastruktura, a ne koju će ti država dati, nego koju će on sam da obezbedi. Narednih 40 godina napravio najveću prevozničku imperiju na svetu. Na vrhuncu svoje moći je napravio nešto što je nezamislivo bilo. Šta bi ovdje? Znači, prva transkontinentalna železnica se pravila. Da se ponimo imate to. Znači, završavanje toga će transformisati Ameriku i skratit će putovanje i prevoz. Znači, obezbeđuju jeftin i efikasno prevoz stvari sa jednog kraja Amerike na drugi. Vanderbilt je video budućnost, prodao sve svoje brodove i uložio sve što je imao u železnicu. Znači, to videti šta je iza ugla, to je jedan element uspeha koji razdvaja uspešne velike lidere. Nema mnogo ljudi koji mogu da predvide te uglove, te zaokrete. Dobro, možemo sada otići, ok, napravio je veliku stvar, idemo na 32 minuta, ali samo zaustavi onda. Prošao je kroz 100 muka, borba, konkurencija, nekog puta je pravio neke strateške poteze, kupovao neke druge kompanije, one se udruživale protiv njega, on ušao u klinč sa njima, pa im blokirao most, najvažniji prilaz u Njujorku i tako dalje. Znači, bitna stvar je bila ova, predvideti taj zaokret u ekonomiji i iskoristiti ga. Sad, pazite, on je napravio ogromnu posao na kraju i otkupio sve, malte ne imao monopol u železnici, otkupio skoro sve svoje konkurente, možda 90-95% tržišta je on držao, a znate, kad imate monopol, onda je to mnogo nezgodna stvar i mnogo moćna stvar, zbog toga ona nije dobra za konkurenciju, ona nije dobra za ljude, ali je dobra za biznis. Zato se danas ne dozvoljava monopol da se pravi, ali... U jednom momentu ipak došao u problem jer napravio je, ja ne znam koje bogatstvo, vredno, današnjim novcem vredno 75 milijardi dolara. Takvo bogatstvo je napravio i onda su mu nešto dvojica tamo ljudi na berzi sa doštampavanjem akcija i deonica neke firme koje je hteo da kupi, su mu podvalili i izgubio je današnjih milijardu dolara na toj prevari. I tada je gledao šta će da radi, već ga je to malo uzdrmalo, jer toliko keša dati, milijardu dolara keša dati i ostati bez toga nije malo. I onda je on trebao da nađe sad opet sledeći neki put. Odnosno, nije samo to bio problem, nego posle određenog vremena, sada već je svako pravio svoje pruge, već su pruge postale prenatrpane, već ipak se morala malo smanjivati cena i taj deo za profit se smanjio i već je bilo problematično. Da vidimo šta je on uradio, idemo dalje. Samo skloni odmah ovo, eto je. Znači, kaže, kad je video to što se dešava, Komodor je znao gde da gleda. Tad su počeli da buše naftu. Znači, ponovo jedna stvar koja pravi revoluciju. Znači, sirova nafta se rafinisala u kerozin. Siguran i jeftin izvor svetlosti. I taj pristup svetlosti je kompletno menjao izgled Amerike i život u Americi. Kada sunce zađe, tama je vladala. Kerozin je fenomen koji će zauvek promeniti svet i Vanderbilt je znao da je to sledeća prilika da je unovči.
Znači, ideja je da se vidi šta nedostaje. Kreativni preduzetnici traže šta je to čime mogu da usluže ljude. Neki ljudi ne mogu da vide šta je to što bi moglo. Ali kad vidiš nešto što svakome treba, i onda će ljudi da se trude da dođu do toga što im treba. Znači, proizvodnja i prodaja kerozina je išla u nebesa za širom zemlje, a proizvođači kerozina će imati novi, će imati potrebe za transportom sada toga kerozina. Ako uspe sada da uhvati i ekskluzivni ugovor da napravi za transport nafte, onda će opet da dođe na vrh. Znači, ako uspe da uhvati taj okret. Dobro, dosta je sada, neću više da puštam ovo, pogledajte film ako želite. Ali opet, i da vam kažem, samo da vam skratim priču, jeste, uspeo je, potpisao je sa Rockefellerom ekskluzivan ugovor, kasnije i sa nekim drugim proizvođačima. Rockefeller mu je oborio cenu drastično, ali on znao da će on time da napuni svoje vozove i da bude bolje od konkurencije, kasnije je otkupio konkurenciju, a Rockefeller je znao da zbog toga što je jako dobar povoljan transport uzeo, da će biti opet jeftiniji od konkurencije i on je opet otkupio svoju konkurenciju i tako dalje. Ali ključna stvar je bila videti to unapred. Bill Gates je to isto uradio sa svojevremeno sa računarima, video da će doći personalni računari kao standard, video da treba da se ima operativni sistem zajednički, znao je da ko bude imao operativni sistem će polako otkupiti sve druge uslužne programe, video unapred i napravio najveći posao. Ono što ja vama sad hoću da kažem i da vas pitam, da li vi vidite da je ovo jedan prelomni trenutak, da je ovo jedan zavoj koji je tu pred vama? Da je za razliku od Rockefellera, od Vanderbilta, ovo zavoj koji svako od vas može da uhvati. Šta vas košta da uhvatite? Završite kurs, da eventualno dopunite svoj biznis model. Iz ovog filma, ako budete odgledali čitav serijal, vidjet ćete da ključna stvar kod uspešnih ljudi su brze odluke. Kada vidi ideju i kad mu je to jasno, on ne čeka sad da prođu praznici pa ću onda da idem da podnesem zahtev za kredit. On ne čeka da prođu praznici pa ću onda početi da radim pa dok prođe januar pa sad obećavaju sneg od ponedeljka i tako dalje. Nego ko vidi da je ovo zaokret kakav je napravio mnogim ljudima u svetu bogatstvo jer su prepoznali, jer su reagovali, jer su izdržali sve što im je bilo na tom putu. Ni oni nisu bili bez problema. Neko kaže pa dobro koliko će ići brzo sa ti čitači, pa koliko kartice, pa hoće biti ovo problem, hoće biti ono problem. I oni su imali problema. I te kakvih problema su imali, takve problema zbog kojih bi se većina vas obesila na tavan med šunke, što kaže Đoka Balašević. Razumete? Znači, i oni su imali problema. Ali su reagovali. Znači, kad vide šansu, oni se uhvate za to i drže to koliko treba. Njima je trebalo po 40 godina naprave bogatstvo. Vi možete bogatstvo za vas lično da napravite za 2 do 5 godina. I nikad u životu nećete imati, po meni, priliku kao sada. Hvala na pažnji. Tako brzo zapravo se odjedno. Svakako pažnje. Bojim se da sam probio vreme.